naši, evo, moja supruga mala, naši mi ona sprema večericu. A moj Ivan radi sljedeće, evo ga, pogledajte ga. Evo ga. Ivane, snimam te. Pazi kaj radiš. Pazi kaj radiš pred kamerom. Evo dok mamica radi večericu. Zagri, tata je svoj. Pazi da ne padne, ide ne mogu. Neću ovaj šećer vino staviti u mlijeku jer to je toliko loš šećer da to ništa ni ne osjeti dijete. Ima li to Tomislavac? Da. Onda ćemo to malo gledati i slušati. Ajme, majko, kaj meni se ne vidi. Kaj vičeš? Sad boš dobrit papa. Ali mislim da mu je griz malo prekasno za večer, da je težak. Pa dobro, bude još dobio... Sutra ne bude dobio više mlijeko, ako dobije griz, mlijeko može zaboraviti. Jer ovo je sad pojelo i sad je to. Tu ima mlijeka unutra, 3 deci mlijeka ima, pa ne, diče. Ovo mu je 200, skoro 240 ml, šta pije mlijeko. Ovo mu je 3 deci plus 3 žnice griza velike. To ti je 6 deci pojede, pa ne može, puknut će. Ako nakon toga bude gladan, onda joj ne znam šta je. Kaj pališ, gasiš? Pa gledam šta ima. Aha. Evo ga ljudeki. Moja supruga kuma. Radi večericu. Uram nos utriču da vidim da li mi je njegov zakitilo. Zgodina je breza. I sposobna, kažem, zgodina je breza i sposobna. Čudi me da djece nema. Mario, hoćeš. Ja stvarno mislim da ima. Ne znam zašto, ali stvarno sam mislim da ima djece. Baš je zgodno ono. Ivane, ajmo odraditi ovu, ovaj godišnji karcipan. Stvarno ne bi volio izgubiti u gađalicu. Ajde. O, nazade, kaj je kihnuo. Da, ajde. Može? Ajde. O. Buć! Čuj, Ivane. Joj, da, čula sam te što si rekao. Da. Ej! Ovdje to pogledaj. Možda će do vrata, evo se jako. Ali znaš kaj ima na oči? E, ona će se brinat od njima, a ja ću o tebi. Ti ću moj jedini. Jedan? Gle, mama, broj. Dva. Tri. Velike i još na žlice i griza. Da. I sad se smanji. Da to počinje brzo. Tako, tako, ljubavi, samo ti kuhaj. Evo, ko nije nikad dalje djetetu griz, gledajte. E, neko obitelj kuhnja. Kuhnja. Kuham djetetu večeru. Jeste. Griz, makar to je malo prekasno, inače preko dana jede griz. Ali danas sad smo u zadnje vrijeme malo promijenili način, zato što su jako velike vrućine bile pa sam malo više mlijeka davala, ali inače njemu to nije baš... Dobro. Dobro, dobro. Okej. Dosta. Jer Ivane ne na stolu. Ne mogu te paziti tu kukam. Čekaj, čekaj, čekaj. Idu znači 3 deci mlijeka ide. To vam je šakljica. Samo sekunda, sekunda.
Mislim da sam tečan. Degli. Nastavi. Ništa. 3 žlice, 3, bože, 3 deci mlijeka ide, 300 ml mlijeka i 3 velike jušne žlice griza. To je mi najlakše za pamet. Dakle, radite na male žlice, to vam se duplo više ide. A ovo mi je najlakše za pamet ovako. Otkud ti recept? Molim lijepo reci. Recept je najlakši, dala mi sve krva. To, to je rečenica zvonca. Zvonca. Tako je. Ta rečenica mora zvoniti. I to dobra sve krva. Ne loša, dobra, najbolja na svijetu. Ima ne samo zikloniti stranice kremte da ne bi glava završila u njemu. Da se ne bi lupio drugim riječima. Ti si malo... Kaj? Zvrkast. Zašto se tako loše topiš? Ivane, kaj radiš tamo? Kaj? Pregledavaš zid, ha? Jel dobar? Jel ga treba? Kobasa više od sira ovog. Sir ti je u tijestu bio. Da, on bi mogo malo propjevat. Eto, ljudi. Može biti žerni. Ne brini, ja sam kupio... O, jesam, jesam. Ljudeki, vidjet ćete našu prezentaciju, trebala je biti današnju utakmicu, a na kraju gledamo da je klasik. I evo, već se gost ljuti, hoće svoju večeru. E, čekaj, morat ćeš malo sad čekati jer se mora hladiti. Ne možeš vjeriti. On ti je kao onaj skin kitchen, kak se zove onaj. Ajmo, on ti je Gretić. Gdje je jela? Dođi mami, reci, gdje je jelo? Reci mami, gdje je jelo? Hoću jelo. Ja ću otići iz vašeg restorana. A? Tako pravno? No, da. Šta? Počela me plašit boca. Imamo kući dupove. Tako te volim kad ti dobar. Pa su počeli pucat sa bocom. Da. Vijeći sine kaj ti je tada još kupio. I to će ti biti lakše. Metniš ga unutra i možeš se kupat ti. Jel bi ti to mogla? Jel' Boga? No, će teži... Šta? Ne, pa ne možeš ga pustiti samog, moraš ga držati. Dobre, ali ti mu... Kako kužiš Boga? Pa to ti svi rade, znači guraš sebe i plivaš za nju. Jel' bi to moglo? Pa možda, mogu pokušat, ali kažem neko... Pa nećeš sve otići 2 metra, ono... U pleća... Da, da, onaj... Da meni može do pasa doći voda, a njemu da bude... Da, do... Do tvojih žaruljica. A što mene ogoti? Viš, tako to vam, kad si vaša dobra. Ajde, budi dobra. Sad se hladiš ti. Ne može dobiti res dok se ne ohladi ovaj mis. Uuu, ja padam, mama, padam, ne mogu pomoći. Sad ćemo ovaj. Ajde, idemo zatvoriti video. Dođi. Evo, dragi naši, samo stavim još čokoladu unutra.
što sam već u hladu jedemo. Neću ovu sad pred spavanje, da ne bi bio ovaj ona... Vidiš mamu u ekran, ne. Velika... Čokolada. Ne. Aha, usliko si, o bravo. A bravo. Čekaj, Ivane, čekaj. Dobro, budeš zatvorio video, evo. Ja ću ti dati da zatvoriš video, ajde. Čekaj, moramo kad mama napravi odjavu, onda ćemo. Evo, dragi naši, to bi bilo kratko to. Sad ćete vidjeti kako čokoladu miješam. Evo, znači imam vidi čokoladu da se miješa, odmah nastaje pomutnja. Tako je. U 16-tercu. Da. Naš bos je jako ljuti. Zato moram dragu kuharicu da požuri za jedan. Ne mogu ja požurit. Više nego što može, ovo se mora hladit. Da. Ništa ti brzo zatvori, jer će se on popet opet na stol. Da. Evo ga, na stolu je. Na stolu, evo ga, svi pogledajte. Ivane, ne možeš, ne mogu pomiješati.